떠오르다. 포모 테리스마. 어, 와이. 브란스. 사시모 도다티. 브라슈노 사폴라 프라슈카 사페치모. 토치모 프로세야티. 'Ćemo sad dodati žumance. Po učinio da su nam bila žumanca, ubacit ćemo kiselu pavlaku. Ubacit ćemo mlijeko. Nećemo sve presobat ćemo da vidimo gustinu. Zatim lešnike. Ili ako imate ovaj, ako nemate lešnike, vi možete da ubacite ovaj. I evo čokolada. Ja sam ovdje sipala malo mlijeka da bi se bolje rastvorila. Znači 100 grama čokolade. I sve to sad fino izmješam. Renu smo ugrijali na 200 stepeni. Smanjit ćemo je na 190. Može i na 180. I peći to fino. Jedno 40 minuta. Ohlađen kolač. Možete preliti čokoladom. Ili samo jednostavno prah šećera. Po želji. Brzo, jednostavno, ukusno, jeftino. I sad kažem, samo umjesto lešnika stavite oraha i to je to. Vidimo se kad se ispeče. Možete u dusku staviti isto malo seckanih lešnika. Idemo u Renu. Evo sam, ali me poznajete, je malo drugačije, drugačiju frizuru imam, šišala sam se, baš rekla sam zbogom drugačkoj kosi. Pustit ću vam sliku na kraju da vidite,
Mislim da je ovako bolje, malo lakše, zaista ono je, imala sam jako problema sa kosom. Ja. Vidite kako je ovaj kolač lep. Vrhunski. Verujte mi, vrhunski. Ja sam malo neobična sa ovakvom frizurom. Dosta je bilo. 40 godina sam nosila dugačku kosu. Baš je lepa. Osjeća se čokolada. Još ako tu imate pri ruci kafu, onda je to pravo zadovoljstvo. Obavezno da napravite. Samo se smučka, vidi ste. Jaja. I sve ostalo. Stavila sam samo 3 kašike šećera, sasvim je dovoljno. Treba 200 grama. Previše. Baš je dobro. Prelepo. Pogledajte. Eto, dragi moji, još jedan zaista brz kolač, ne mnogo skup, nadam se da će vam se dopasti kad ga budete napravili. Meni je vrhovski. Volim kad ovako ima sitno ili orah ili lešnik ili već da se nešto krcka, da zaposlim zube. Čekam vas sutra ujutru ponovno sa novim receptom, dođite u 7 sati. Baka opet objavlja nešto novo, dosta se prijavljujte, pišite, družite se na kanalu. I prijavite se na kanal, to ništa, to neko šta. Napišite neki komentarić vaše bake. Tuk tuk. Duše bakine. Hajde da vas čujem, da li vam se moja frizura ovako više sviđa ili onako kako je bila. Kako ste me naučili, morate me naučiti sad i ovako. Nisam tela baš sasvim kratko, ali posle ću ja kad dođe leto još više skratiti, jer ja sam nosila se i kao mlada muške frizurice. E tako, znači komentarić da čujem za recept i da čujem da li vam se sviđa promjena koju sam uradila. Kako vam se čini, kako deluje lepše. Ili vam se ona stara više sviđa. Ako vam se ona stara više sviđa, ne možemo je vratiti. Cmoka! Duše makine. Idem, baš sam premorena. Idem sad da odnesem i deki. Da se i on malo zasladi. Vrh, vrh.